Multimedijalna umetnica Aleksandra Slađana Milošević se trenutno nalazi u urgentnom centru i njeno zdravstveno stanje je zabrinjavajuće. Kako saznaje ekipa Ekskluziva, pevačica je imala unutrašnje krvarenje. Ukazana joj je hitna lekarska pomoć, ali još uvek nije puštena na kućno lečenje, jer je juče popodne došlo do naglog pogoršanja. Pozlilo joj je i vraćena je na hirurgiju. Za sada još uvek nema zvaničnih informacija zbog čega je na lečenju u bolnici, ali se zna da nije u pitanju koronavirus. Sa sobom